Evo nas na jezeru Liobel. Sad ovdje ima neka rampa stavljena. Ali ajde da prijećemo. Evo, enovi konji. Ova ide prema meni, pa tu. Reži sunce. Evo, beži tamo. Beži tamo. Beži tamo, bre, jedem sunce. Možda jedu radi. Beži ga tamo, jedem. Dođi. Ček. Hoćeš da jedeš, ajde. Drž. Ali jede, ali jak čovječe. Dođi. Čekaj, evo sad. Bote šta, 3 konja, batori moj. Ozbiljna konja. Mator konj, bato, ne smije zezanje. Beži muškane. Čekaj, pa nemam šta ti dam. Nema ovdje ulaska, bato zajebi radnju. Kaki kurac sad ulazi. To neće travu da jede, čekaj. Ua, jedu, bato, kolike zube. Zajebe radnju, okrećem se, vraćam se. Aj čao, končić.